Rano jutro u Mačvanskom lugu. Vreme je za žetvu. Ona se u Mačvi pre 50 godina obavljala ručno. Prvi posao bio je pletenje užeta. Kad pogledam, sa cela planine, rodna polja i voćnjaci do Save i Drine. Rodna polja i voćnjaci do Save i Drine. To je Mačva, kočilišta žena. Ustajanje za pletenje uža je bilo od 3 do 4 sata po ponoći. Dok je rosa, dok je žito meko i plele sa uža gde je žito veliko i gde je polog. Kad prestane rosa, kad žito počne da se lomi, onda je pravljena mala pauza, pa se počne da žanje. Mi kao deca, sećam se dok nisam odrastao posao da budem i ja žetelac, raznosili smo uža devojkama, ženama, majkama, da one ne bi dan gubile. Raznosili uža, postavljali i raspletali. Radio sam uz oca stričeve koji smo se pozajmali, bilo nas četiri kuće, koji smo se pozajmali. Danas ili sutra radimo kod mene, dva dana radimo kod drugog, treći kod trećeg i tako je to radilo se dok se ne završi žetva. Ujutro smo rano ranili u uža da pletemo, džed je išao napred da nađe na njivi na kojoj se žanje gdje je žito veliko, gdje je polog, da se tu ispletu uža kvalitetna, da bi bila žetva i uspješna u toku dana, da bi žene zgodno kupile se u dobre uža, vezioci da vežu dobra snoplje, da se dene krstina posle i kad se svozi da se ne rasipa. Za žanjac bio je poneki krupni peto, a prase redko. To je bila dobra večera i bila je gozba uz lepu meku rakiju, piva nije bilo. Pila se ladna voda sa bunara. I tako se to radilo, što kaže, i nikom nije bio teško. Obično predveče, kad je bio Ćindijaš, tako se zvale te naše majke, bilo je ponešto pače gibance, se pojede, popije se kafa i rakijica i onda se zapeva. Zrelo žito, zrelo žito, zove ko si oca, a devojka traži sebi momka vezioca. A devojka traži sebi momka vezioca. Da vidimo može li to da se radi. I vreme. Lepo je uparilo. Ja bi to radio. Ja mislim da je to za... Nema tu više šta da se čeka, ja bi to radio. Ja mislim da je to za...
uz Božiju pomoć da se to počne. Tvrdo. Za srećan početak. Živio da bude srećan rad, da se uzdravlju potroši i završi ova žetva. Živio domaćine. Daj Bože. Zdravo. Možemo i da počnemo. Zlate se vlati na suncu jutra, dok pada rosa uz pesmu otkosa. Ustaj momče, da pletemo uža, da ću te vidre usne, rumene ko ruža. Ustaj momče, da pletemo uža, da ću te poleteše i pesme ispevane iz života, začinjene željama i snovima. Polako, tiho, iz početka kroz jaru, od žita pesma odlete sve do grana jasenja. Dan polako odmiče, vrućina je sve veća. Presušit će stari bunar koliko danas posla imaju vodonoše. Da, Bog, što je dobro i da bude još bolje. Od posla umorni, njiva sve duža. Bože, da li će i ovo u kolevci biti seljak i pleti uža? Je, ali pa šta je bijelo sunce moje? Šta je? Hoćeš i ti s nama da radiš? Hoćeš biti dobar? Voli mama tebe najviše. Žito su poželi i sadeli u krstine. Sledi mali odmor uz skromni ručak u hladu, dok ne stigne konjska zaprega da se krstine izvuku sa njive
i sadenu u stog. Ručak je gotov, sjedite da se malo odmorimo. Aj, dragi moji, da ste mi živi i zdravi. Odradili smo veliki posao, vreme nas je poslužilo. Rado ću se ja odazvati kod vas i u zdravlju da to odradimo. Živjeli. Da, dobro. Prelim prelo, za prelo ne marim, za prelo ne marim, nema loleski me da divanim, nema loleski me da divanim. Žito će u stogu da odstoji mjesec dana, da sazri u potpunosti, a onda vršaj, pa da se vidi koliko je rodna godina bila. Upoznali su se na kolebarskom prelu. Došao je da pomogne njenom ocu pri žetvi. Možda će na jesen, umjesto ovog malog venca, biti veliki, na kapiji, svadbeni. Ustaj, momče, da pletemo uža, da ću te
oću dragi, oću dragi, čim zarudi zora. Ali obećaj do jeseni da će biti moja. Ali obećaj do jeseni da će biti moja. Oću dragi, ako dalje nas